Uroše, dobro došao. Bolje vas naš. Je li se dobro vratio? Naravno. Čitam danas, ovi Smedereva kažu da su razočarani, da treba da ostaneš tamo. Jesi vago, jesi razmišljao, šta je prelomilo? Prelomilo je ovde što je bolja sredina i bolji uslovi za rad. Mislim da ću ovde više da napredujem i zato sam odlučio da dođem. Iskustvo od ranije, pretpostavljam. Pa da, ovde mi je bilo lepo, što da rekao da opet. Kako je krenulo? Pa za sada okej, vidjet ćemo dalje. Još uvijek trčimo. Bazični deo je, vidjet ćemo posle kad krenu utakmice, šta će biti. Ti kako se osjećaš? Pa, umorno. Radnički je tvoja sredina, ja bih rekao. Naravno, druga kuća. Druga kuća. Da. Dobro, šta očekuješ od ovog prvenstva? Ako sve bude pošteno? Ako sve bude kako treba, očekujemo da budemo prvi. I ka tome težimo, vidjet ćemo dalje šta će biti. Šta je u stvari presudilo da se vratiš u Pirot posle one godine gde su nam ukrali prvenstvo? Pa ništa, nismo uspjeli to prošli put, nadam se da ćemo sad, to je presudilo, ono, sportski motiv, da vidimo da nastavimo tamo gdje smo stali. Većinu igrača, znaš? Pa većinu, dobro, tu je dosta mladih, novih, tako da, ali brzo sam se uklopio, malo te neko da nisam ni odlazio. Dobro, čekamo tvoje golove i početak utakmice. Hvala.